da samo je sopi da želi slobodno. Zato ko ne da meša i ne da. Samo sve mi ne da je, a ti lepa to isto. To li mene sidiš tu, a ja bi imam samo ti kisao u modu. Kisao u modu, a ti me gledaš to. A ja volim biti rado da se tebe. Pitaš, ja sam bogat, očemo li u stak ili u auto moj. Mene nagriva znoj, ti bi u hotelu za mene. A sam da je, sam da je, sam da je. Razbio bi me, nisam možda, nisam znao, ali znao da je. Sve je fol, sve je fol, antivisti su li